Emiljače, dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala lepo. Dobro, ti si Nenad? Nenad Đorđević. Đorđević, predsednik biračkog odbora. Od Milana, broj 38. Velika gužva? Velika gužva, puno ljudi, oko 1620 birača. Do 12.30 časova izašlo je 400 birača. 400 već. A si rane učestvovao na izborima? Ja sam, ali nisam ovim poslednjim. Ovaj procenat, odnosno ova brojka, tu kao i ranije ili više? Pa vidite, ovo 800 glasača obično izlazi u Gnjilanu, tako da je ovo negde 50% toga. Dobro, ali izlaze mlađi, stariji, s obzirom trenutno da je danas i praznik i ljudi? Do sad su izašli najviše penzioneri, u podnevnim časovima očekujemo mlađe. Kad se naspavaju? Da, mlađe populaciju. Je li bilo neke problema? Nije, sve u najboljem redu. Imate li neke gde ćete na teren da bi glasali? Imamo ih negde oko 20-ak. Je li bilo gostiju, zvanih i nezvanih? Bilo, bilo je posmatrač. Posmatrač? Posmatrač. Nemamo problema. Iz Cesida, iz OEBS-a? Iz Cesida. I šta kaže? Ništa, da je sve u redu. Nepravilnosti nema? Nepravilnosti nema. Nadamo se da će tako i ostane. Sve pod kontrolom? Da. Važi, hvala, sreća rad. Hvala vama.